U toku popodneva došlo je do žestokog sukoba između Lepog Mići i Uroša Čertića, a na kraju je moralo da reaguje obezbeđenje. U jednom momentu kaskadar je izašao u dvorište ispred kuće, ali ni to nije sprečilo Miću da krene za njim i nastavi vređanjem i psovkama. Usred vike Mić je primetio da Uroša obezbeđenje izvodi van kapije zadruge, a snimak se pojavio na društvenim mrežama.